Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli u naš prvi podcast u klubu Skala. Moj prvi gost, jedan veliki gospodin, jedan veliki umetnik, gospodin Nenad Jovanović, odnosno Nenad Bliznac. Nenad, dobro večer i dobrodošao u naš klub. Reci mi, ovo ti nije prvi put, je li tako, da si kod nas u Skali? Nije, ja sam bio ovdje i ranije, bio sam, ja mislim, dva, a možda i tri puta. I kakve utiske nosiš od prethodnih puta? Da ti kažem, najlepše utiske, najbolje utiske, jer uvijek sam dolazio utorkom i onako pula šutora, čovječe, znaš, da, koji još klub vikenda radi utorkom. Ali svaki put je bilo krcate, svaki put je bilo super, dobra atmosfera, jako dobra energija. Evo sad baš kad sam dolazio, se čujem s jednim kolegom, kaže, gdje ćeš? Gdje neko Užice, pevam u Skali. Kaže, utorkom? Ako da, to je način da, normalno, utorkom normalno ovdje. Reci mi ovako, za početak, neki počeo bih tvog nekog detinjstva. Kad je se desio, kad si u glavi prelomio da je taj prvi trenutak, kad si rekao sebi, e, hoću da se bavim ovim poslom? Šta je to? Dobro šta pitanje, je to? Brate moj. Pa pazi, to je bio, ja mislim, moj peti rođendan. Naša jedna prijateljica, kućna, ona je popadija u stvari bila. Donela nam je za rođendan neki klavir. To je bio neki instrument koji je imao neki ventilator koji duva i slično kao kod harmonike proizvodi ton, kao neke orgulje. Ma, znaš, upališ ovakvu struju, taj ventilator krene tako da duva i proizvodi ton, kad stisneš dugme, tako se proizvodi ton, kad stisneš dirku. I ja i moj burazer, kako smo vidjeli mi tu spravu, mi smo vrlo, vrlo brzo skapirali kako se po tome svira i već smo posle, ne znam, možda posle pola sata krenuli da sviramo prve neke melodije. Na kraj puta, kuća žuta. Da, onakle sela žuta kuća, je to tako? Nakre sela žuta kuća, vrat, to je to. Da. I onda još nešto, sećam se, Mlada partizanka, to je ta melodija neka bila koju smo mi odmah krenuli da sviramo na to. Sad, tu su naši roditelji sa strane ovako gledali i kažu, kako znate vi to? Pa lepo, evo ovako, da, to je nama bilo normalno, znaš. I onda smo mi skapirali da tu nešto ima što mi znamo što druga deca jednostavno ne mogu. Kad dođe na neka deca u gostu i mi njima pokazujemo, e vidi kako ovo sad, ajde ti ono. Sastave jednostavno. Da. Nešto smo mi tada imali neki talenat i mi smo to shvatili. I to ti tako ide sa tim talentom kad si talentovan za muziku. Ti kad skapiraš da si talentovan za muziku, momentalno zaboraviš za bilo šta drugo. Bar u mom slučaju da, bilo. Da. Ja nikad nisam planirao, ni želeo da se bavim sa nečim što nema veze s muzikom. Znači, za mene je samo to bilo opredeljenje od malih nogu. A izvini, da nisi muzičar, koja je to profesija kojom bi, da li si nekad razmišljao, kojom bi se to profesijom bavio? Nisam nikad razmišljao. Nikad nisi imao tu opciju? Nikad nisam razmišljao o tome. Ja sam uvijek samo razmišljao da se bavim muzikom i hvala Bogu što je tako. Hvala Bogu, tačno. Jer smatram da ako imaš neki talenat, treba to iskoristiti, treba se posvetiti tome zašto si talentovan, jer nema ništa gore nego kad imaš talenat za nešto, radiš nešto drugo. Da, kažu da je 10% talenat, 90% rad. Ja sam pratio tvoj neki rad, da si bio u jednom trenutku, da si izbacivao svakog, čini se, petka, tako bilo, pesme nove na YouTube-u. Jesam, pa to je bilo, evo sad ti kažem kako je to ispalo, znači kako je došlo do toga. Moj brat Peđa koji je sad stvarno napravio jako, jako dobar posao sa kaverima koje je snimao i naravno ima i svoje pesme jako dobre koje snima, ali sa kaverima je to sve krenulo i tad kad je bila ta korona i on snimao tada kavere, svaki dan izbacivao po jedan, bilo mu doslovno ono, snimi jedan, ali nije snimao sa mikrofona ono profesionalno, nego snimi ovako s telefonom, s klavijer izbaci na Instagram. I tada on kaže meni, šta brate, uzmi bre, izbaci neke kavere, radi nešto, ovo ja što radim, baš je super, razumeš, ljudi jako pozitivno reaguju na to, znači sad kad je ova pauza i to iskoristi. Ja kažem, pa hoću brate, ali nešto mi, ti si krenuo sad sa tim kaverima, a i svi drugi snimaju kavere, ja bi nešto drugo da radim, samo ne znam šta, želim da se razlikujem od drugih. I onda mi padne na pamet, znam šta ću, ja ću, pošto znam da pišem pesme, hvala Bogu, to mi je uvijek išlo onako lagano. Ako ja ću da pišem pesme i da izbacijem nedeljno po jednu. I Peđa meni kaže, super, radi to, radi nešto. Da, daj. Ja kažem, jeste, jedino što ću ja sa tim mojim
planom mnogo, mnogo sporije da napravim, da doprem do publike, jer nove pesme su ipak nove pesme. Nove pesme ljudi moraju da čuju, pa da ih prihvate, ako ih prihvate, pa da ih slušaju, pa da... To je jako sporije, jer kad snimeš cover pesme koja već postoji i za koju ljudi znaju, ti si odmah u prednosti samim tim što oni tu pesmu znaju, da, pesma i ne moraju da je uče. To je tačno. Ali ja sam bio uporan i snimao sam svakog petka po jednu. To jest izbacivao sam svakog petka po jednu i to jedno godinu dana ja sam izbacio 60 pesama novih skroz. I ljudi su mi onda rekli, aman čoveče, stani bre, daj da malo slušam ove pesme. Znači, daj da slušam ove pesme koje si izbacio, jer mislim, stvarno su jako lepe pesme, kvalitetne bar. Bar ovo što mi komentari govore na mom YouTube kanalu, stvarno ja ne mogu da se setim da sam imao jedan negativan komentar na 60 pesama, komentara imaš koliko hoćeš. I to se ljudima dopada, ali su mi rekli, nemoj da izbacuješ, pusti nas čoveče malo da slušamo ove pesme što si izbacio. Onda kad se zasitimo, onda izbacuj nove pesme, jer sam rekao, joj čoveče, popravo si, jer ja sam ih stvarno pretrpao pesama, znači sve. I to ne znam, meni je to tada izgledalo kao jako dobra ideja. I jeste dobra ideja, u smislu ja sam sad napravio dosta tih pesama koje ljudi slušaju i planiram da krenem da izbacim sad opet neke, ali ne tim tempom. Tipa možda jedno mesečno ili jedno od dva meseca. Znači. Ali komplet sa aranžmanom i sa spotom. Pa ćemo vidjeti dalje. U smislu, u suštini, bitno je da čovjek stalno nešto radi i da ide ka nekom cilju. To je, ako radiš na taj način, ne možeš pogrešiti. Ne možeš pogrešiti. Tako da, ja sam ubeđen da će to sve da bude kako treba, ali treba vremena. Da, kao i sve u životu što radi čovjek, treba da prođe određeno vreme. Ja sam još mlad, vreme je na mojoj strani. uvek. Ja znam da si ti komponovao i pisao tekstove za druge izvođače. Jesam. Nema te nema, da li je to jedna od tvojih najboljih pesama, po meni, koja je Jaco Pejović, mislim da je savršena. Da li je to po tebi tvoja najbolja pesma koju si napisao? Ili ti imaš nekog tvog ličnog favorita? A ima dosta pesama koje se meni sviđaju. Recimo, ta pesma je najpopularnija od svih mojih pesama. Ona je onako hitična, brza je rumba. Pesma je napravljena da bude ono za dobar štimung, da bude za uživo pevanje i svakako je ona, ajde kažem, najpoznatija svih pesama koje sam napravio. Da sam ja komponovao, recimo na nekim pesmama sam pisao i tekst i muziku, kao što je, recimo, Nema tu sam napisao i tekst i muziku, ali ima dosta pesama gde sam samo komponovao muziku. Kao što su, recimo, Gazda daske. Da, to je Mitić, ili tako? Petar Mitić, sam komponovao muziku, a tekst je pisao Dejan Praščević. On je inače pisao pesmu Četiri strane sveta imam, pesma od bola, tako dosta pesama. Tako da sam radio ono, i jedno i drugo, i komponovao, i pisao tekstove, ili samo komponovao, ali ima dosta pesama koji su isto popularne. E sad reci mi ovako, da li uspeh same pesme zavisi ko je izvodi? Da, bez obzira koliko je kvalitet pesme dobar, da kažem. Smatram da je u većini slučajeva tako, mada ne mora da znači. Dešava se, recimo, Petar Mitić kada je snimio Gazda daske, on nije bio nešto popularan, sem što je bio zvezda Granda i to, ali on je sa tom pesmom napravio stvarno jako veliki posao. Ta pesma je i dan danas hit, dan danas se svira po klubovima koliko je vremena prošlo. To je primjer gde, recimo, ne mora da peva neko ko je popularan, ali je ipak bolje, smatram da je bolje. Jer, dosta pesama sam napisao za neke pevače anonimne i nikad ništa nije bilo tih pesama, jer oni jednostavno snime pesmu, naprave kao neki spot, low budget, nešto, stave na YouTube i to je to. I sad očekuju da će nešto tu da se desi. Samo od sebe? Samo od sebe. Ja im kažem, ljudi, ok, to sve, ali mora malo i marketing da se odradi, mora malo se uloži i mora se snima stalno. Ne možeš od jedne pesme da očekuješ da ćeš nešto doraditi. Tako da sad, recimo, kada bih pisao pesme za druge pevače, ja kažem, to stvarno zvuči malo ono sebično ili ne znam kako da kažem, ali ja bih gledao uvek da dam pesmu nekom pevaču koji može da je iznese. Ali ja više to ne radim, ja sad snimam pesme samo za sebe. Tako je, tako je.
Ovaj, još jedno pitanje vezano za tvoje komponovanje, za tvoje tekstove. Da li si nekad svom bratu napisao neku pesmu ili možda planiraš? Ili... Je, jesam jednom, on je skoro nešto me pitao, je skoro možda ima na pola godine. Daj mi napiše neku pesmu, još mi je tačno rekao šta hoće. Ja sam imao to tačno napisao. I onda je on ovaj, snimio, ja, kako sam završio, ja mu poslao sve, to super, ja, super je, i posle toga ja sam očekivao normalno da će onda snimi to odmah, međutim, on ne snima, snima jednu pesmu, snima drugu, snima treću, ne, buraz. Znaš, ja sam na ovom pesmu, pa znaš, ja sam to planirao da snimim, nego neću još ovo, neću, dobro, i uzmem snim je ja. To se ti premišljaš, rekao, znaš, tako je. Snimim je ja, i on kaže, ba dobro, bre, neka se snimio, nema veze, napisat ćeš ti meni drugu. Važi, rekao, što ću ti napisati, ja sam tebi jednu napisao. I ovaj, tako da, eto, nije tačno da nisam pisao za druge, pisao sam njemu, međutim, on nije ni snimio, što dobro, snimio sam ja. Da, uglavnom, pesma je našla put do jeste, publike. Jeste, od slušanih pesama na mom YouTube kanalu, zove se Sreća. Sreća. Meni je tvoja pesma tek tamo neko, ja mislim da se njih, ja sam bratom se tako, sa bratom duet, da je jedna od najemotivnijih pesama koju si napisao, bar meni i Kuća ima, je li tako? Jeste. Te dve pesme su mi nekako... Pa evo, znaš kako, ja imam 60 pesama na mom YouTube kanalu. To su sve nove pesme, znači uglavnom se odsviram u sklavir, kao kaver kad neko snima u sklavir, samo što su skroz nove pesme. I ovaj, ja imam taj problem što ne znam, sad dođem negde, recimo u Podgorici sam neki, traže mi neke tri pesme koje mi na drugim mjestima uopšte ne traže. Pa onda odem, sljedeći dan sam bio u Vršcu, u Zrenjaninu sam bio sljedeći dan, i ovaj, i traže mi neke tri totalno druge pesme. Ja sam sam isto tu zbunjen, ne znam za koju pesmu da se uhvatim, jer ljudima se sviđaju različite pesme. Evo recimo, ti si mi rekao da ti je ta pesma najbolja, i neko drugi mi kaže da mu je druga pesma najbolja, neko treći kaže da mu je treća pesma najbolja, četvrti da mu je četvrta. I tako, svima je neka pesma najbolja, ali nikako da je svima najbolja jedna pesma. To bi bilo mnogo lakše. Da, ono, ne znam sigurno. E sad ja razmišljam, jesam ja napisao sad toliko dobrih pesama da ljudi ne mogu da se odluče koliko su one sve dobre. Mada ja smatram da je to jeste tako, mislim bar da je tako, nadam se. Ovaj, ili sam napisao neke pesme koje su eto tu negde, pa nema ni jedna koja je odskočila, znaš. To je sad dilema, ali vidjet ćemo. Ovaj, meni je u suštini drago uvek kad dođem negde na moj nastup i ovaj, kad mi traže ljudi te moje nove pesme. I onda ja kažem, ljudi, znate šta, otpevat ću jednu novu pesmu, verovatno svi ne znate, znaš, onda to ljudi, ovaj, to ljudima tada bude zanimljivo, ali ovaj, eto, nemam tu jednu pesmu još uvek za koju će svi. Ne, ja sam samo rekao neko moje mišljenje da je to emocija iz te dve pesme zaista neverovatna. I sad ti meni ovako kažeš, ti si napisao tih 50-60 pesama koje su izlazile konstantno jednom u 7 dana. Jest. Odakle inspiracija? O, pa ne znam, je li autobiografija nešto, je li nešto po sećanju nekom, je li... Sad ću ti kažem, uglavnom su moje pesme napravljene, uglavnom, znači tako, u 95% slučajeva su napravljene na osnovu iskustava nekih drugih ljudi, koje sam ja slušao tako. Ili mi nešto sedne i nešto mi neko kaže i ovaj, ja to me nešto pokrene i napravim pesmu. Bitno je samo, eto. Da se desi taj klik. Taj klik kad se desi. Recimo, taj klik kad se desi, ja napišem pesmu za 3 minute. Znači, bukvalno samo ćao. To mi je nabitno. Ali, mogu da sednem i da kažem, evo sad ću da pišem i mogu da pišem. Ono, uglavnom, sve zavisi ovaj. I tako kad sediš i kad se udubljuješ ono, u neku temu ili nešto, onda ti neće i onda samo krene, znaš. Bitno je samo da svaki dan sediš i da pišeš. Znaš. Ja sam sebi bio zadao tada zadatak da ću svaki dan napišem bar po jednu strofu. Bar po jednu strofu. I sad razmisli ti, ako je to 7 dana, to je 7 strofa ili 7 refrena ili 7... Da. I od toga ti baci 4 strofe ostanu ti, 3 ili 2 strofe i refren. I onda to što ti ostane, još malo poslušaš, malo doradiš, malo i začasno pis pesmu. Znaš, ja sad toga pričam ljudima, kažu, o, polako je to tebi reći, ja ne mogu da napišem ni jednu strofu. Znaš, ne mogu koliko god da se trudim. Ali ja je to mogu. Ja sam bio zadao zadatak svaki dan po jednu strofu.
probudim se, kažem, aha, danas imam grafe, grafe, jednu stop, hoću, evo sad ću sad da napišem što pre završim s tim. Da nemam više tu obavezu. Ali kad god ja sednem, kažem, aj sad ću napisati neku strofu i kad god se udubim malo u to i kad krenem, da radim na tome, uvek nešto smislim. Uvek. Nekad je to nešto bez veze što da kažem, deo, nemam pojma, zaboravim da sam napisao, ili nekad je to što je ovo doma. Znaš. Ili, ja toliko sam toga pisao da dođem i tako posle se vratim u telefonu, ja to pisam. Tako listam to što, u telefonu šta sam to sve pisao, onda naletim na neki tekst, uopšte se ne sjećam da sam napisao. Što je ovo dobro sam ja napisao? Da, ono, postavim sebi pitanje, čovječe. Kad sam ja ovo napisao? Ja, dobro. Uglavnom, nije to toliki bauk, treba samo sesti i raditi. Naravno, jesi li uvijek bio tako vredan, što se tiče pisanja? Ja smatram da sam ja jako, jako lenčan. Izvini što te prekidam, a šta rade onda oni koji su vredni, ako si ti len čovjek sa svojih... To mi kažu i drugi. To mi kažu. Kažu, brate, šta rade onda ovi lenji čovječe, znaš. Ja teško mi je da se motivišem. Ja sad kao u zadnje vreme treniram, ali u teretanu kao da. Ja dok odem u teretanu, pa to je ubeđivanje. Sa samim sobom. Sa samim sobom ti ne možeš da nema. Ja sam stvarno, ne znam. Ali eto, bitno je da krenem, jer kad krenem, onda dok ne završim, nestaje. Da, u principu svaki posao koji se krene, on se završi, jel' tako? Recimo jednu stvar, ti tvoj brat ste u stvari u javnost dospeli negdje 2000, koje? Prve, druge, možda tako bilo? Možda tako, 2002, treća. Ima znači 20-ta godina, tada. Vi ste tad snimili dva albuma za Grand, jel' tako bilo? Počeli ste te neke klubske svirke, jel tako? Reci mi, da li se sećaš svog prvog, vašeg u stvari tada, prvog nastupa u klubu nekom u Beogradu, kod koga je to bilo? Možeš li toga da setiš da mi ispričaš? Joj, sećam se. Naš prvi nastup je bio... Kako se to zvalo? Ja sam negde pročitao da je to bilo kod pokojnog Džeja. Ispravim ako grešim. To je bio prvi klub u kojem smo krenuli za stalno da sviramo. Aha. U stvari nije. Prvi klub je bio klub Duga. Naš prijatelj Marinko Nikolić je držao tada taj klub Duga i mi smo kod njega tada svirali neko vreme, ali to je bio klub bukvalno koji izgledao kao ovako ovo ćoše. Znači može da stane 30 ljudi, 40, možda plafon. Minimalni klub, to je legendarni klub Duga koji je pre davno bio, ja mislim, prvi klub u staroj SFRJ. Da, to je 80-ih, 90-ih, da. To čini mi se bilo popularno. I taj klub je tada stvarno niko nije mogao da uđe u taj klub. Dolaze su svetski poznati likovi, glumci, pevači su dolazili. Da, da. Mislim, Perović je držao taj klub tada i to je bio najpopularniji klub u staroj Jugoslaviji. Tu ne znam šta trebalo se desiti, ja si mogao da uđeš u taj klub, jer je stvarno mali. Ali, naravno, posle izvesnog vremena, moj prijatelj Marinko Niković, kada smo mi u stvari tada tek i upoznali, on je moj prijatelj sada, ali tada smo se upoznali i mi smo onda svirali Burazer i ja tu neko vreme. I to je bio prvi klub, ali je bio inkognito, u smislu nije bio u gradu nešto toliko poznat. A počeli smo sviramo u prvom klubu, u Bombo klubu kod Džeja. Samo što je tada držao Beka, taj Bombo klub, Džej je vlasnik prostora, ali je Beka držao taj klub, jedan sjajan tip. I tu je stvarno sve krenulo što se Beograda tiče, znaš, pa sam krenuo nakon publiku da sviramo po svim ovim najjačim klubovima u gradu. Mi smo radili 5 dana nedeljno u 5 različitih klubova. Znači, to je bilo svako večer, paku se idemo tamo, sledeće večer smo tamo i stalno smo na 5 različitih klubova smo radili. I to je bilo super. A kako smo počeli u Bombu da radimo? Mi smo živjeli u Njemačkoj i tamo smo svirali sa svim našim zvezdama. Tada nije niko praktikovao da vodi svoj bend preko. Zbog ekonomskih razloga, verovatno. Zbog nastupanja, zbog ekonomskih razloga. Nego, tada si ti svirao sad, recimo, u klubu, u diskoteci i svakog petka i svake subote je drugi neki pevač koji dolazi iz ex-Jug, iz Bosne, iz Srbije, iz Bosne, uglavnom, iz Hrvatske slavne. Manje više, Alka Vujica, sećam se jednom da je bila tako. Uglavnom,
dolazio Željko Šašić, dolazila Mira Škojić, Dragana Mirković, Aca Lukas. Mi smo s Acom Lukasom svirali Tuneju 3 godine. Sa Draganom Mirković smo svirali Tuneju kad smo imali 17 godina. Isto, Nemačka, Švajcarska, Francuska. I mi smo upoznali mnoge pevače tamo. I dostigli smo na taj neki nivo, dalje nema. Sviraš u najjačim klubovima na zapadu. Sa najboljim pevačima. I onda smo, uporedo smo studirali muziku. I onda smo sjeli i rekli, šta ćemo sad, čovječ, ajde. Nešto mora promenim. Ništa, ajde da zamrznemo pola godine. Da odemo u Beograd, snimimo album, pa se vratimo. To nam je bio neki plan, mada ne znam ni zašto smo to planirali, jer i da smo snimili sve to, pa da smo se vratili tamo, ništa se ne bi promenio. Sem što bi, da smo napravili neki veliki posao, mi bili te zvezde koji bi gostivali za neke mnogo veće pare po klubovima. Iz našeg ugla je to tada bilo možda realno, ali sa jednim albumom, da snimiš jedan album i jednu pesmu, nemaš pa tako nešto napraviš, jako teško. Da. Mi smo tada tako razmišljali, eto to, bili smo klinici. Hvala, dođemo mi u Beograd i upoznamo se sa Brajom. Jer on je trebao neke pesme da napravi i pravio nam je za taj prvi album. I on nas preporuči u Bombo klubu. Kaže, imam dva klinca, sjajno sviraju. Nazvao Relja, se zvao menadžer Bombo kluba. I kaže, Relja, pa daj bre, ali ja moram negdje da ih slušam. Alo, kad ti ja kažem, mi sedimo kod Braje, sećam se. Sedimo i slušamo da što priča, on završi ovako razgovor. Kaže, završio sam ovo za Bombo. Ja kažem, a gdje stiraš slušao? Nisam nigde. Ona nigde nije čuo. Kaže, nisam vas nigde slušao, a sam čuo da ste jako dobro. Da. Čuo sam da ste jako dobro, nema to greške, nemoj da brinem, bit će to super. Hvala ti, rekao brate. Znači, stvarno, ona si ubacio Bombo klub. I tamo smo krenuli prvo sredom. Utorkom je bio, sećam se, Marko Bulat. Sredom smo bili mi, četvrtkom je bio Željko Vasić. Petkom Toca. I subotom je bio Aca Pjević. To je bio program. Tada ovaj, na... U Bombo klubu. I onda je Aca Pjević snimio pesmu... Kako mene... Opušteno. Znaš, snimio i krenu da ga zovu na sve strane, ono, vikend ide da gostuje. I onda se mi zamenimo. Kaže, ajde, ništa, pošto ja vikendom moram gostujem, ja uzmem sredu, a vi subot. Okej. Subot. Mi je rekao, ma super, odlično. Se slažete? Pa, slažemo se. Sve može, jeli? Pa dobro, pošteno. Reci mi, posle ta dva albuma koja ste izdali u duetu vašem, vi ste otvorili, krenuli ste da radite, jel tako, produkciju? Pa, evo, pazi, to je, mi smo uvek radili produkciju. I u Nemačvoj, dok smo bili, mi smo snimali, to nas je zanimalo i bavili smo se tom nekom produkcijom. Recimo, radili smo na albumu od Zoke Jankovića, Idu zime, idu leta, ako znaš pesma koja je. Posle toga je bio još album koji je snimio, tu smo mi radili neke aranžmane za njega. Znači, mi smo se uvijek bavili tom produkcijom i pre nego što smo došli. I uvijek se nas to zanimalo. I onda kad smo snimali naš prvi album, dosta smo učestvovali u tom nekom aranžerskom i delu i što se produkcije tiče. Da, imali ste nekog iskustva već i predznanja što se tiče toga. Mi smo došli tu i sad ovi producenti tu koji su radili tada taj naš prvi album, oni su... Mi njima nešto predložimo i oni sad kažu, dakle vi to znate. Pa mi smo radili, znaš, kažemo šta smo radili. Da. Pa super, odlično. I onda su oni uvažavali ta neka naša mišljenja i mi smo to radili zajedno sa njima. I onda, posle smo krenuli malo više se bavimo tim. Kad su prva sezona Zvezde Granda, kad su bile Žika Jakšić. Žika Jakšić i... Žika Jakšić je naš veliki prijatelj, on je živio u Stuttgartu. I on je čovjek kog mi znamo stvarno jako dugo. Kad smo, na prvu probu, kad smo otišli 15 godina ili 16 smo imali sa bendom, njegov šurak je svirao bas gitaru s nama. Znači, Žika je oženio njegovu sestru. E sad, već to kaže šurak ili zet. Ne znam, nije ni važno, ja te rodinske ne znam. Uglavnom, Beni Kovačić svirao bas gitaru sa nama, to je bio šurak od Žike i Žika je dolazio sa njim, dolazio na te probe i on je nama vodio probe.
I on se stvarno jako trudio oko nas, znaš, da smo mi klinci, da smo talentovani. I on je bukvalno ono, za neke pesme napisao harmonije kako idu, sve šta je ispisivao. I on je nama vodio probe, kaže, ajmo sad, 3-4, ti sedi ovde, ti vežbaj ovo, ti sedi ovde, evo ti ove harmonije, provežbaj. On je nas organizovao, mi smo tada se upoznali s njim, jer tada smo mi jako, jako dobri prijatelji. I kad je, pre nego što je počela prva sezona Zvezda Granda, Žika je pozvao nas u Beograd i rekao, gde ste, šta radite? Rekao, evo, slušam u Beogradu, mogu dođem tu kod vas na par dana, moram nešto da vidim sa Sašom Popovićem, neki sastanak, čisto ono, tako neko vas par dana. Naravno, žile, brate, kad hoćeš. Žika došao tu, bio jedno 3 dana, otišao kod Saše Popovića na sastanak, izneo mu ideju za Zvezde Granda. On je stvarno jako profesionalan, Žika, on je napisao, bukvalno je doneo ovako neki štos papira, gde je napisao od početka, ceo koncept, znači da nema ništa nejasno. Samo došao kod Saše Popovića i rekao, izvoli, samo, radimo. I on došao kod nas, legende, radimo, brate, e, slušaj, treba ćete mi vi da mi budete kao muzička podrška, što se produkcije tiče, da mi radite matrice i tako sve ovo sa tim pevačima, što bude trebalo. Ono, što do mene. I mi smo tada u toj prvoj sezoni Granda radili mnogo, mnogo tih matrica u pozadini. Smo pravili iz početka, sve što je trebalo oko tih pevača u studiju i sve. Dosta smo toga mi radili. Ali, niko to nama ništa nije... Nismo se dogovorili sa Saletom u vezi nekog plaćanja ili nešto. Da, da. Uglavnom, to je tako išlo. Žika kaže, samo radite, neće vama Saša ostati dužno, ništa je dobro. Kad se završila ta prva sezona Granda, Sale kaže, super, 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 radili. Napravo se jedna žurka bila, sećam se, kod Boga i Brene kući, da se proslavi taj uspjeh prve sezone. I kaže, Sale, Blizanci, šta ćemo da radimo? Pa rekao, znači, Sale, ajde, šta? Šta ćemo, kako ćemo? Imate vi neki album? Da ja vama to izdam, pa mi to tako da prebijemo, znaš. Znaš šta, mi smo došli da snimamo album i to sve nama želja. I plan je bio da ja sam taj koji peva i mi smo se zvali Pin Kod. Znači smo se zvali Blizanci. Mi smo tada nam bila ideja da se zovemo kao grupa Pin Kod, P i N. Peđa i Nenad. To je pisalo na omotu prvog našeg albuma, koji nije tada bio ni izdat još. Ali to nam je ideja bila. Mi kažemo Sartu, da, evo, mi smo to nešto razmišljali. Nenad će da peva, kažemo Peđa. Nenad će da peva, ja sam tu pozadnji sviram, pošto ja nikad nisam pevao. Ne! Kaže sam, što ne? Nikmo to tako neću da izdam nikako. Samo zajedno Blizanci da se zove. Samo nismo mi. Nismo nešto u tom fazonu, znaš, ne bi mi to hteli baš tako. Znaš, kaže Peđa, kaže, što Blizan Sale, brate, ja ne pevam, čuče, ja sviram. On će da bude taj frontman, znači, jer ja sam stalno pevao, znači, ja sam bio taj koji uvek pevao. Ne, samo Blizanci ili nikako, vi ste vi normalni. Pa vi ste pre atrakcija, vas dvojica. Ljudi kad vas vide zajedno, kažu, jao, vidi ih Blizanci, vi ste odmah će da skrenete pažnju. Da, da, Sale ima taj viziju za show biznis. On ima viziju za show biznis i on je tu bio u pravu, razumiješ. I mi, ono, prvo, dobro, samo, hajde, okej, tako će i da bude, tako će da ispadne, mislim, to kako ti kažeš. I s njim ovim Blizanci, kako smo se pojavili, odmah su ljudi nas zapazili. Dva jako slična lika, ista lika, da ne kažem, jako slična lika na Bini, znaš, ono, zanimljivo je to bilo. I ta dva albuma smo snimili, ali ostalo je samo na tome da mi budemo ljudima zanimljivi kao neka atrakcija, znaš. Nije nas niko toliko ozbiljno shvatio u smislu kao neke ozbiljne pevače. Znaš, kada je Aco Luko se pojavio, Aco Pejović, znaš, čovjek je ozbiljna pojava, ozbiljno izgleda ozbiljne pesme. Ozbiljna muzika. Ozbiljna muzika, a mi smo nekako izgledali kao neki klinci na Bini koji su zanimljivi nekim tetkama i babama i deci. E tako je to bukvalno bilo. I mi odemo, ne znam, sećam se, odemo u Makedoniju, stvarno. To je bio jedini koncert koji je bio pun gde smo mi bili. Jer gde god smo išli, ta deca što bi došla nas da gledaju ne smeju da uđu. Da, ono. Razumeš? Uglavnom, u Makedoniji je bilo krceto. I ali to su bili sve sama deca, da su tamo smeli da uđu, nema pojma šta je bilo. Uglavnom, nismo bili dovoljno ozbiljnoj publici za njegovu. I onako smo izgledali kao klinci. Skoro smo nešto izgledamo kao neki stariji. Mi smo stalno bili baby face. Aca Luka s nama svirao 3 godine, uvek nazvala, gde ste klinci, gde ste klinci. Sad, danas kad me vide, gde ste klinci.
a ja imam godina, ne smijem da kažem koliko. I dan danas budu klinci za njega. Jer smo mi stvarno uvijek ono izgledali mnogo, mnogo mladoliko i to je bilo. Tako i onda smo rešili, kažem, rekli smo, ok, snimili smo dva albuma, sve je to zanimljivo, lepo, i ono, ljudi na ulici nas prepoznaju, idu za nama, peo, laki, laki, znaš, ono, sve super, ono, baš, ok. Da, i nekoliko godina kasnije ti i tvoj brat, u stvari, dolazite, u stvari, u zenit interesovanja klubovima, je li tako? A jeste. Na kraju krajeva, ovo ti je treći ili četvrti put, koji da si u Skali? Treći, ja mislim da je treći put u Skali. Treći put. Imaš neki, neku anegdotu vezanu koja te vezuje za ovaj naš klub ovdje? Slobodno smiješ da kažeš. Pa ne, imam, sjećam se, zadnji put kad sam bio ovdje, baš završimo svirku, ja se jedan iz Gine prilazim, čovjek kaže, nije brate, izvini, moram samo ti pružiti ruku. Moram ti pružiti ruku, ti čestitam, brate, ti si napisao po meni najbolju pesmu ikada. Skoro napišao, pesam, ne znam na koju ću rekao, na koju? Kaže, najbolju pesmu ikada, preći ću na stvari, Saša Danić. I meni je ta isto jedna od najdržih pesama koju sam napisao, stvarno jako je kvalitetna. Meni je bilo baš drago, znaš. I on kaže, brate, stvarno, svaka ti čast. Svaka ti čast. Samo mi reci, mislim, kako si? Kako ti je palo na pamet da napišeš? Pa reku, iskreno, ne znam i sam. Ja stvarno jedno večer sam sedeo nešto. Žena i tada sam imao jednu čerku. Svi spavaju. Ja nešto samo gledam tebe. Da li sam nešto čuo na TV, nemam pojma što, uglavnom ja sam samo nešto tako... Kliknuo i napisao pesmu za 3 minuta. Sjetio sam se pre, znaš čega sam se sjetio? Znači pre su bili ono, dok sam ja klinac bio u Pribojskoj banji, gdje sam živio, bili su oni ispraćaji, znaš, u vojsku. I onda je tako, znaš, par puta čuješ, otišao taj u vojsku, ostala njegova devojka tu i obećala da će ga čeka. I to kaže, ja obećala je da će ga čekati. Znaš, to su te neke priče. Međutim, ona ga čeka malo i... I to je bilo tako ti nekih momenata gdje sam ja se toga setio u stvari. I napisao tu pesmu. Znaš, obećala je, u život se zaklala, moja kuća bit će i njen dom. Zaklala pa slagala, znaš. I to, i da, ta jedna je, kad sam ja došao iz Nemačke na letni raspust. Na letni raspust smo dolazili iz Nemačke. I tu se jedna devojčica muvala oko mene nešto, a njen dečko je otišao u vojsku par dana pre toga. Stvarno. I onda su ja kažem, čekaj, ti njemu nisi obećala da ćeš da ga čekaš. Pa jesam, kaže, ali nema toga ništa. Dobro, rekao, Zina, ja sam stvarno ovaj bio lepo vaspitan i fin, ja sam rekao, nema veze, rekao, pusti ti te priče, rekao, ne. Otkačio sam je, da kažem, baš zato što mi je nekako bilo žao tog klinca koji je otišao tamo. Da, ono, negdje čovjek treba da se stavi u drugu poziciju, da bi bilo baš prijatno. Nisam ja želeo da budem taj, ali upravo ako to. Imaš ti te namere, to radi s nekim drugim, a nemoj sam. Nemoj sam, pošteno. Pa pošteno. Eto, svi sad se ti neki detalja setio, možda sam tako napisao pesmu. Malo su ljudi posle povezali to sa drugim nekim stvarima, znaš, ono, ima jedan deo tekstu da se kaže, dok ne dođem svoje odslužim, znaš, taj deo, da. Znaš, sad ljudi misle, služe negdje drugdje, na drugom nekom mjestu. Drugu konotaciju da dobije. Reci mi ovako, s obzirom da smo do sad pričali o svim tim nekim, kažem, lepim momentima, da li ti je nekada došlo da batališ muziku? Da kažeš, ne mogu više, stiglo je do zenita, dotakao sam zenit, ne mogu više, dosta mi je ovoga. Da li viš sad, umalo rekao da jeste, ali malo kad razmislim, nije mi došlo baš ono da kažem da batalim muziku, jer ja sam savršeno svjestan da ja ništa drugo ne znam da radim. Jer se nikad nisam trudio nešto drugo. Sada moram bilo kakvim drugim biznisom da se radim, ok. Naučio bi kad bi morao, sigurno, razumeš, to je to sigurno neki bauk. Ja niti sam želeo u životu da se bavim nešto što nema veze s muzikom, sa bilo kakvim biznisom, znači ništa to. Tako da dolazilo me do toga da kažem, brate, dokle ne mogu više, znaš. Bilo je perioda gdje sam radio privatne zabave, veselja, klubove, sve to zajedno kad skupim. Ono, jedno mi se desilo, sam imao samo jedan dan slobodno u mjesecu. Ceo mjesec.
Stvarno, brat, koliko god da imaš energije, koliko god da si... A odakle ti, izvini, odakle ti crpiš tu energiju? Nemoj mi samo reći, ne znam, ni sam. Pa, sigurno imaš neki... Pa, crpim iz samog sebe, nemam odakle... Ta energija se stvarno nalazi u meni, samo treba je pravilno rasporediti, treba... Kanalisati treba je... Nekoje... Pa treba, znači, trebaš biti odmoran kada hoćeš da pevaš. Znači, svaki put gledaš da se naspaš bar jedno 7 sati. Ja znam, ja ako sam spavao manje od 7 sati, ja sam katastrofa, mislim, ono... Teško mogu da se motivišem za bilo šta. Mogu, ali mislim, nekako onako na silu. Kilavo. Na silu, vidi se da je čovjek umoran. I onda tako gledaš da se naspavaš, gledaš onda kad malo padneš energetski da samog sebe nekako motivišeš kao oni sportisti. Da, ono. Kao Novak Đoković kad gubi, znaš, kaže, ma mogu ja to, mogu. Ide samo, znaš, onda samog sebe, ono, autosugestijom probaš malo da motivišeš, kaže, ma super sam, ja ma odličan sam, ja sam pun energije. uvek, ne znam šta je umor, u stvari. Kajem, to meni samo i pomogne, to meni samo i pomogne kad samog sebe motivišem. Ali uglavnom gledam da sam odmoran i da je ta energija uvijek dostupna u meni, da imam dovoljno da mogu da normalno funkcionišem. A da li si zadovoljan s dosadašnjom karijerom i svim onim, postigao si mnogo, pa, činjenica, je li tako? Jesam, da li si zadovoljan? Jesam, apsolutno sam postigao dosta toga. Recimo, ja se sjećam kad sam klinac bio u Pribojskoj banji, onda si maštao tako o nekim stvarima. Jao, brate, kad bi ja... Ovo kako i kad bi ja ono... Što se tiče tvojeg djetinjstva, šta pamtiš ovako najlepše iz tog dela, iz Pribojske banje, pošto nam je Pribojska banja relativno blizu? Evo, pričat ću ti o tome, samo završim ovo prethodno što si me pitao. Planiram još mnogo toga da postignem. Zadovoljan sam sve što sam postigao do sada, ali planiram još mnogo više od toga da postignem. I imam jasan plan na kojem radim i, da kažem, jasan cilj. I onda tako mi je najlakše. Kad imam svoj cilj i kad znam kuda sam krenuo, mnogo mi je lakše nego onako kad sam u nekom ide najbolji na zemlji, ne znam. Da kad lutaš. Pa da. I tako da jako sam zadovoljan i planiram da postignem još više. Eto, to je odgovor na to pitanje. A odgovor na drugo pitanje što sam postavio u Pribojskoj banji, pa to je najlepši deo mog djetinjstva. Ja sam proveo u Pribojskoj banji 8 godina. Od prvog do osmog razreda osnovne škole, postala su se vratili za Nemačku, pošto sam ja rođen u Nemačku. Ali te najlepše godine svog djetinjstva sam proveo tamo. I kad me god neko pita odakle si ti, ja kažem, ja sam iz Pribojske banje. A ne to kad pogledaš, nije to ni istina. Ja nisam, ja sam 8 godina svog života proveo u Pribojskoj banji. I posle smo dolazili na letnje raspuste. I to je to. Imamo kuću u Pribojskoj banji. Ali moji roditelji su poreklom iz, znači, Štrpci i Bijela Brda, to je u Bosni, blizu je Pribuje, ali je vam u Bosni. Znači, vodi se pod opština Rudo. A ja sam rođen u Nemačkoj. Sad, kad malo bolje razmislim, ne znam ni odakle sam. Šta da kažem, ali uvek kažem da sam iz Pribojske banje, jer tako se osjećam. Tu sam najlepše te godine proveo i tu je, da kažem, moje... Koreni. Moji koreni, bar kako ja to... Duša moja je tu, recite. To mi ćemo. I ta pesma Kuća koju sam napisao. Eto ta, recimo, kažem, nije nijedna pesma se izdvojila. Za ovo podneblje ne, ali recimo za ljude koji žive preko, ta kuća je jedna... Taj koren duše. Neverovatna neka pesma koja svima njima ima nešto, za sve njih ima nešto zajedničko. I kad poslušaš tu pesmu, stvarno jeste svi mi negde, ono kad se rodiš ili kad provedeš te najlepše godine u toj nekoj kući, to je za tebe neka baza odakle si krenuo. I sve ovo ostalo ti je okej, okay. Možeš ti da stekneš šta hoćeš, ili imaš sve, ali ta ti je uvek kuća najdraža. I ona, jedino nju legitimno priznaješ kao neki svoj pravi dom. A ovo sve što ostalo što si posle sad radio, znaš, sve to super, ali najemotivnije mesto u tvojom srcu ima ta, u stvari, kuća gde si se rodio, gde si detinjstvo proveo. Bar za sve. I ta pesma Kuća govori upravo o tome i mnogi su ljudi stvarno pronalaze. Sad kad uđeš na tu pesmu na YouTube-u... Ulazim više puta. I kad kreneš da čitaš one komentare. Da. Znači, to je... Znači, ljudi masovno pišu, brate, skoro se nisam ovako isplakao.
šta je ovo? Živa istina, stvarno, svaka čast date na ovoj pesmi. Znači, stvarno, ljudi su jako, jako pogođeni sa tom pesmom. Emotivno. Da, pogađa pesma, to je definitivno. Reci mi ovaj, što se tiče večeras, gostuješ, znači, kod nas u našem klubu u Skali, šta očekuješ, kakva ti je užička publika i na kraju krajeva, kako su provodi bili, ovaj, bar po tebi, prethodnih puta kad si gostovao ovdje? Pa ja očekujem da će biti minimum tako dobro kao i prethodnih puta, jer svaki put je bilo puno, svaki put je bilo veselo, svi pevaju sa mnom. Stvarno imam najlepša sećanja iz tih prethodnih nastupa i nadam se da će i večeras da bude isto tako, ako ne i bolje. Ja ću se u svakom slučaju potruditi, što je do mene. Pazi, ja ne dovodim u pitanje ni našu publiku, odnosno naše sugrađane, a ni tebe. Za kraj razgovora želim da ti se zahvalim, prije svega što si pristao, što si izdvojio vreme za ovaj naš razgovor. Želim ti večeras uspešan nastup ovdje kod nas u klubu, a tebi i tvojoj porodici puno zdravlja i sreći i nadam se da ćemo se uskoro opet vidjeti ovdje. Hvala ljudi, ja se isto nadam da ćemo uskoro se gledati. Hvala što ste me pozvali i hvala što na ovom lepom razgovoru. I ovaj, ništa, vidimo se neki naredni put. Važi, hvala.